danas idemo dalje. Nas dvoje smo dosta pričali, sada treba da bude ono što je najvažnije, što je još važnije, a to ste vi. Molim vas da dođete, 5 korisnika, da podelite sa nama svoje iskustvo u korišćenju ovih naših prelepih proizvoda. Zamolit ću vas da ispričate lično iskustvo, šta ste vi to koristili i zbog čega, ja ću da vam pomognem. A zašto je ovo važno? Idemo, 5 korisnika, dođite. Zato što Forever koristi multilevel marketing kao način svoje distribucije. A u multilevel marketingu je preporuka zadovoljnog korisnika najvažnija. Znači, ono što vi preporučite nekome koga poznajete, to je da se poveruje. Vaši ljudi, vaši prijatelji veruju vama i vi ste za njih forever, vi ste za njih sve kad ispričate svoje iskustvo. Mi ćemo da počnemo, a vas molim da dođete. Ne znam zašto je sad ovo, možda zato što sam ograničila broj, obično ljudi izađu u velikom broju, počet ćemo da pričamo, a vi izvolite. Dobar dan. Ja sam viši radiološki tehničar, radim u domu zdravlja. Imala sam problem rad u zoni zračenja plus bombardovanje i ostalo, problem aberacija krvnih sudova. Korisnik od tad 10 godina proizvoda, zadovoljna savršeno. Prvo je aloja, čaj, sve onako kako je doktor Lazarević rekao. Posle godinu i po, pošto je bilo znači dug rad u zoni, tek je se vratila krvna slika i ćelije na mesto. Hvala Foreveru, više sam korisnik nego izgraditelj mreže, a sad ću biti i graditelj. Hvala. Samo da vas pitam, pored čaja, jeste li pili aloja gel? Aloja gelovi su bili, znači, beli nektar, sve moguće, znači, kombinacija sva 4, pogotovo Freedom to go, aloja to go, znači, to je ono sve što ide. Po neki antioksidan? Ne, sve moguće. Sve moguće što je nuđeno i relaks masaže i sve ostalo. Znači, nije ostao proizvod koji nisam primenila. Sad samo još onaj drugi deo, je li tako, poslovnu priču. Hvala vam najlepše. Hvala. Dobar dan. Ja sam vam se javila i gestovnim jezikom. Ja sam Violeta Nedimović, inače sam prezadovoljni korisnik proizvoda Forever Living Product. Pa evo reći ću jednu smešnu stvar. Ja sam za svoju porodicu kupila svoje vremeno First, htela sam da to koriste moja deca i onda sam odjedno primetila da ja više nisam ovisnik o kapi za nos. To smo onako zasnije slučajno i spontano. Stalno sam pričala doktorki, stalno mi je nos zapušen, nisam bila ni svesna kad skidam kapi za nos i stavljam u nozdrve i onda odjednom ja to više ne koristim. Koristila sam First nos, usta i zaboravila da pazarim kapi. Znate li vi kolika je to sreća? Kad godinama ne osjećate miris, kad ste zavisni kod kortikosteroidnih kapi, kad ste zbrisali sluzokožu nosa, kad preti opasnost da nosnu pregradu povredite zbog tih hemijskih efekata i na kraju vi počinjete da osjećate miris i više ne koristite hemiju. To je prevelika sreća, zahvaljujem se. Dobar dan, moje ime je Vladimir Dimitrijević, ja sam iz Kragujevca. Što se tiče korišćenja Foreverovih proizvoda, ja sam imao priliku da koristim pakete. Koristio sam paket Clean 9 s kojim sam skinuo 5 kg. Koristio sam u dva navrata Vital 5 i mislim da su to neka 2-3 meseca kada sam se najbolje osjećao u ovoj godini. Što se ostalih proizvoda tiče, evo konkretno, znači beri nektar za decu, kids vitamini, gde oni jure i traže daj tata još jedan, daj tata još jedan. Od antioksidanasa, pa to je ovo što je u Vital 5 kompletu, znači daily vitamini, takođe ne samo vezano za zdravlje, već i za kozmetiku, znači topla preporuka svima koji do sada nisu probali preparat za posle brijanja, znači počeo sam da se brijem svaki dan, to je jedna interesantna stvar.
Hvala vam najlepše. Idite dalje sa proizvodima, probajte i sve ostalo. Pčelinji proizvodi? Da, koristio sam Royal Jelly, ove druge nisam za sada, ali dobro, ja sam relativno od skora ovde i u ovom momentu, znači, gradnja mreže je nešto što mi je primarno. Od proizvoda planiram da koristim, naročito posle ovog današnjeg vašeg predavanja, imam dosta još stvari koje bih probao. Znači, wellness kreće, no tako. Hvala vam puno. Dobar dan svima, ja sam Milica Davidović. Istrčala sam, pošto sam videla se slabo odazivate. Inače, sam 10 godina zadovoljan korisnik i, naravno, i relativno uspešni saradnik. Da vam kažem, ja sam imala velike problema sa zglobovima. Naravno, uz ove proizvode da je to vrh vrhova. Žena koja je sa štapovima jedva se kretala, sad prva zaigra kolce i istrči ovde. Koristila sam jako dosta proizvoda. U početku, ono, svima se nama čini da je skupo, pa uzmemo najminimalnije. Krenula sam sa Freedomom, čajem i Naturminom. Uskoro sam shvatila da za moje velike tegobe je to jako malo proizvoda, pa sam krenula sa velikim paketima i dodavala i omege i mogla bi malo duže nabrajati. A u principu sam mislila da skratim priču, da kažem koliko me vaskrso Arđi. Pošto je to jako slatko za mene, ja ne volim slatke stvari, mislim... Da jedem, pijem. Da jedem i pijem, mislila sam na sokove. Pa sam ja to pravila onako, sebi udešavala, po malo, po pola one merice i manje, i ništa. Odjednom mi dune, ono, kad sam pročitala knjigu i shvatila očigledno da ja to jako malo koristim, pa sam krenula da koristim pravilno. Celu mericu, ali sam povećala količinu vode. Svako veče, verovali ili ne, ponedeljak, utorak, sreda, u četvrtak sam bila jedna potpuno nova osoba. Bez imalo igde ikakvog bola, gde je naravno nemoguće da nemam bolove posle toliki problema sa zglobovima. Toliko od mene. Hvala vam najlepše. Nastavite u dozama održavanja sve ovo što ste do sada rekli i bit će plesa. Naša gošća, ovo je specijalan pozdrav za našu gošću Jadranku, mnogi je znate, je li tako? Izvolite. Eto, već me predstavila, ja sam Jadranka i ono što je isto tako važno da bi vam mogla 3 dana pričati o svim iskustvima kao i ovi ljudi. Ja želim s vama podijeliti jedno jako iskustvo. Zašto sam rekla jako? Znate, iz jednog razloga, tko od vas ima unuče? Je to najjače? A? Iskustvo? Tako je. Dakle, moj unuk Adriano se rodio sa upaljenim suznim kanalom. Naravno da to može biti iz milion nekih razloga, da li plodne vodice, tako, da li nekog dijela infekcije. Međutim, oni su rekli kad se oko upali, onda ćemo poduzeti nešto. A ja vam samo ona koja je malo puno, puno ranije rodila i to odradila, ja govorim, a šta je, djeco moja, gnoj? Ako to već nije upala. Onda smo nakon blesavo gledali. Dakle, to se pusti da samo od sebe prođe. Međutim, ova Jadranka ima i znanje o Foreveru i to znanje je krenulo sa aktivatorom. Moram da... Naravno da je Adriano ovako radio, a ja bi njemu ovako napravila i dijete bi za čas skrenula mu pozornost. Mogla sam mu aktivator, nisam ga kapala, nego sam na blazinicu mokro, jako mokro, puno aktivatora, išla s vanjske strane prema unutra i onda malo pritisnem, znate, ono, slučajno, eto. Mogla sam mu tako prati oko i stavljati aktivator dok sam ga ulovila, a kada ga više nisam mogla uloviti, nastoje taj jedan problem, kako dalje. Lips. Lips se stavi kompletno na donji kapak, što više. Uvijek ćete naći način ako hoćete.
Znate, moje dijete neće, moje ovo, moje odom, ne da. Ma kako ne da, zaspi. Onda vi samo lagano i puno stavite. 30 minuta, kako mu staje lips, tako gno izađe van. Adrijanu su predložene naravne operacije, vi znate što je anestezija, bla bla i tako dalje. Adriano danas ima 6 godina i nema upaljeno oko. To su proizvode. Hvala vam lepo. Hvala. Izvanredno iskustvo, sitnica na oko, sitnica koja može da se nosi u džepu, ali puno pomaže. Hvala što ste bili džentlmen. Izvolite. Zovem se Vladimir Merkulov, imam 68 godina, inače sam 48. godište, čestitam svima nam ovaj prelepi dan. Pozdravljam pre svega doktorku Marju Ratković, mog sponzora, koje... Ja sam riba i emotivac, vidite, suze su krenule, ali ipak ću izdržati da vam kažem šta hoću. Naravno, pozdravljam Lomljanske i uvijek se naklonim. Ja sam želeo da vidim efekat Klina 9, pošto su tu bili prošli put neka ekipa koja žela skine kile i slično. Ja posebno šta da skidem. Bilo je 75, sad imam 71,5, ne nosim više kajiš. Još uvijek i pre sam mogao da držim svojih 75 kila na 6 prstiju i sad s lakoćom to držim. To bi bio ovako moj primer šta možda se uradi sa ovako dobrim preparatima. Samo ja sam. Bravo. Fantastično, svaka vam čast. Bravo. Bravo. Hvala. Hvala puno na demonstracijama, na podeljenim iskustvima. Imamo tačno 15 minuta da pozovem naše drage kolege, lekare, stomatologe, farmaceute i veterinare. Dođite na binu da vam se poklonimo na rođendan. Da vam se zahvalimo svima vama koji ste ikada u poslednjih 14 godina izašli ovde i podelili svoja iskustva i svoje znanje nesebično sa svim našim korisnicima kojima je to pomoglo da pomognu sebi i da pomognu drugim ljudima. Ispričajte ono što smatrate da treba da kažete, znači povodom 14 godina. Hvala, pozdravljam vas, hvala puno. Hvala. Uglavnom dame, 14 godina, heroine ove bine, vezane za davanje saveta lekara za očuvanje i poboljšanje zdravlja prirodnim proizvodima, znači forevera. Izvolite. Ja sam Rozmarin Mirkov, neuropsihijatar, i jako mi je zadovoljstvo danas da kažem jednu informaciju da sam se ja oduševila kad sam to pročitala. Inače sam zadovoljan korisnik ovih preparata već od početka kad sam se uključila. A radi se o tome da naša dva preparata koje sadrže D vitamin, zašto su bitna kod pacijenata koji imaju multiplu sklerozu i kao dodatak, znači, medicinske terapije. Znate da mi tu predlažemo široki jednu paletu preparata. A zašto baš D vitamin? Jer naučnim istraživanjima i kliničkim, znači, ispitivanjem je dokazano da D vitamin ima dejstvo kao interferon. A interferon je jedan, znači, lek koji pored kortikopreparata se i preporučuje, znači, u medicini kao lečenje. A naši preparati, znači, Daily i Immunoblend imaju, znači, velike količine D vitamina i molim vas, ako imate korisnika koji je boluje od multiple skleroze, pored preparata koje inače preporučujemo, znate već koji su, da ne dužim, obavezno dajte, znači, ova dva preparata i to da koriste, znači, doživotno. Važi, hvala. Hvala Romi, vrlo kompetentno iskustvo i savjet od nečega ko se time profesionalno decenijama bavi. Dobar dan. Dobar dan od mene, ja sam Sonja Jović. Ono što, kaže sad koleginica priča o interferonu pa me je asocirala, ja vrlo često preporučim i propolis tablete uvek u tom svojstvu, kao još interferon. Pogotovo sad u ovom zimskom periodu, pogotovo za decu manjeg uzrasta, deca vrlo lako prenose infekcije jedan na drugo, kašlju, kijaju jedan drugome u usta, često koriste iste igračke, ližu ih i šta znam, sve dodiruju. Propolis tablete ne mogu da se predoziraju,
Jako je značajno da ih naučite od najranijeg uzrasta da koriste propolis i da stalno koristite propolis tablete, jer će zaista štititi dobro vaš imunni sistem. Volim i ehinaceu za brzo rešavanje problema. Ehinacea nekada kada naiđe prehlada, ali pazite kako ne ilazi. Obično kada imamo neku stresnu situaciju, tada dolazi do pada imuniteta i vrlo lako ispliva zapravo slabost koju trenutno imamo. Vrlo često se desi onda gubitak glasa možda, ili bol u grlu, ili malaksalost opšta. Ehinacea može dodatno brzo da potpomogne, nekada tri komada samo odjednom probudate i to bude sasvim dovoljno. Ja sam korisnik ovih proizvoda od 2003. godine. Sanjala nisam da će ovo biti moje poslovno opredeljenje. Mogla bi da vam pričam o iskustvima proizvoda jako dugo. U suštini, aloja kao osnova, multivitaminski preparat, kids vitamini, čak i moji odrasli korisnici vrlo mnogo vole kids vitamini, iako se pojavio daily iza toga kao dobra zamena za sve to, međutim ukus valjda i sve to kompletno dodatno vole baš da koriste multivitaminski preparat. First, koji je naš EPP proizvod, je neizostavan za svaku kuću, pogotovo ne znam kad je bolje, da li u ovom zimskom periodu ili kad idete na skijanje ili leti, možda protiv opekotina. Definitivno, proizvodi FLP-a pokazuju rezultat neki odmah i zato ih zovemo tako EPP proizvodi, ali kada ih ugrađujemo konstantno u naš život, definitivno daju vitalnost, čuvaju i regenerišu organizam, ono što su malo pre naši lekari ispričali. Ja sam zauvek ovde i mogla bi stvarno da vam pričam o svakom proizvodu jako dugo, ali to su ostali lekari. Legenda Forever Srbije, doktorica Marija Ratković. Hvala. Hvala. Ja sam 18 godina u Foreveru, bez obzira što je firma 14 godina zvanično u Srbiji. Ja sam se uverila u kvalitet proizvoda i počela da ih preporučujem. Naravno da nije bilo jednostavno, ali kažem, kvalitet je presudio da ja budem aktivni saradnik ove firme. Pre svega sam zadovoljan korisnik ovih proizvoda, cijela moja porodica. Ja sam, znači, 18 godina korisnik, moji sinovi 16 godina, moja snaha koja je takođe lekar, skoro 2 godine, znači tokom cele trudnoće i tokom dojenja, i naravno moje unuče koje sad ima 10 meseci. Kada je moje unuče imalo 2 meseca, bio je na redovnoj kontroli kod dečijeg ortopeda i ortoped je bio oduševljen. Zašto? Pa zvao je, na ultrazvuku su pokazali da su kukovi kao u bebe od 5 do 6 meseci. Naravno, kada je, kažem, i mati tokom trudnoće i dojenja koristila. Tako da, uverite se, pre svega treba da budete korisnici proizvoda. Ne bih da pričamo o tome šta i kako, jer su bračni par Lazarević zaista održali fenomenalno predavanje i hvala vam, tako da ne bih više. Dobar dan, ja sam dr. Tod Gabriela. Radila sam dugo i u opštoj praksi, sada radim u hitnoj pomoći. Član Forevera sam od pre 17 godina. Drugi lekar u Foreveru ove regije posle doktorke Marije Ratković. Ja sam počela tada u Makedoniji jer sam tamo živela i pored svih proizvoda koje koristimo danas kada je sve otvoreno, moja deca su na tome porasla, moji stari roditelji od 82 godine piju samo aloju, ne piju lekove. Ja želim ovom prilikom, evo da kažem, malo sam se posljednjih godina ugojila sa C9F, sa proizvodima C9, Fit 1 i Fit 2, oslabila sam 7 kila i sad sam ponovo ovako u fit formi. I želim da kažem da osim
ovih divnih proizvoda koji nam čuvaju zdravlje i stalno ih preporučujemo da koristite i svi dalje preventivno. Želim posebno da naglasim i pozdravim moje drage prijatelje koji su sami izrazili želju da dođu na ovaj naš rođendanski seminar. To su gosti iz Bugarske, njih 70. Veliki aplauz za vas. Mnogo vi blagodaram, dragi moji sorabotnici. I to je ova snaga Forevera koja ne samo 14 godina na prostorima Srbije, nego i od ranije nas spaja u jednu sponzorsku liniju, u jednu veliku celinu, zato što su oni naravno moji saradnici, a naši sponzori preko Veronike i Steve Lomjanskog idu dalje preko Mađarske do Rolfa Kipa, tako da mi smo i ovako jedna regija, iako oni spadaju u malo neku drugu regiju gde su zajedno sa Makedonijom. Međutim, to je ono što vam pruža Forever, pored zdravlja, divna prijateljstva, iako se ne viđate često, ali to je za ceo život. Vi blagodaram ušte jednaš. I želim vam svima da steknete divna prijateljstva i iskustva sa Foreverom u svemu, divna putovanja i druženja i naravno pre svega izvanredno zdravlje da u svemu tome možete uživati. Hvala vam. Dobar dan, ja želim, ja sam doktorka Vesna Petković iz Oplenačke Topole. Ja sam, kao i sve moje kolege, moja porodica, veliki korisnik svih proizvoda. Da sad ne bih pričala, osim kardiohelta koji je meni lično spasao život posle dva puta hospitalizacije u Kliničkom centru Beograd i najboljih profesora i drugih svih proizvoda, ja bih navela jedan slučaj malo hrabro gde je porodica došla, znala je da radim aloju, gde je pacijentkinja imala 55 godina, 43 kilograma. Karcinom je bio debelog creva. Pitali su me za moje mišljenje, jesam hrabro pristupila tome. Rekli su mi, nemojte da pričate o finansijskoj situaciji, samo kažite da li vi u to verujete. Ja sam rekla, verujem, s tim što mora da pije, da koristi jedno balonče, aloje, gela od 1 do 3 dana. Licijum, sve drugo šta ide u sto, oni su me poslušali, sa 43 kilograma ona je dobila 70 samo sa alojinim proizvodom, to jest alojima, proizvodima Forevera. Ona je posle toga bila operisana, lekari u Kragujevcu su svi prihvatili te preparate i operacija je bila uspešna, pacijentkinja je izašla iz bolnice, živi sada sasvim normalno. To je bilo pre par meseci. Eto, ja bih samo to rekla. Hvala puno, koleginice. Sjajno iskustvo, kao i svaki put, sjajni ste bile. Hvala vam puno u ime svih Forever članova za sve ove godine što ste nesebično delili iskustva.